Pozdrav svima. Evo ispred nas imamo Realme C21. Skoro pa da imam ceo portfolio Realme uređaja na našem tržištu. A da pogledamo šta se nalazi u ovoj kutiji. Znači Realme C21, 3 GB RAM-a i 32 GB interne memorije. Evo pogledajte kad je uvežen. Znači, veoma friško, inače telefon je izašao u 2021. u martu mesecu, znači nije star godinama. Evo, pogledajte, kutica, kao kutija od šibica ili od nekog jeftinog keksa. Evo da vidimo što imamo unutra. Znači, neke gluposti. Iglica za vađenje sima, odlično. Da vidimo telefon. Da vidimo što imamo u kutiji. Ima punjač od 10 W. Znači ovo je Realme najslabiji punjač koji ima. Ja ne verujem da ima neki slabiji od ovoga. I USB Type B. USB 2.0. Znači već zastareo odavno. Ali eto. Realme pravi i ovakve kršiće. Evo da pogledamo izbliza kako izgleda Realme C21. Evo da, liči malo na Realme 7i. Znači, posle GT-a i Realme 7, evo. Sad se danas malo igrao s ovim telefonom, prosto neverovatno da ovakve telefone prave u 2021. godini. Ajde vidimo, ne znam na pamet, prima dve SIM kartice, samo da vidim da li prima memorijsku. Wow, dve SIM kartice koje rade na 4G mreži i plus memorijska. Ako nekog zanima. Inače, u zvaničnim radnjama ovaj telefon košta nekih 120 evra. Da li ga preporučujem nekom? Pa ne baš. Za te pare može se kupi od Realme-a i bolji Realme telefon. Naprimjer, polova neki. Realme 7, možda za malo više novca. Realme 6i. Realme C3, ja sam mislio da nema slabijih telefona od kod Realme-a. Realme C3 iz prošle godine je za ovaj Realme GT. Ovaj ima slabašni Helio G35. Evo pogledajte. Znači IPS LCD 6,5 inča, 720x1600, 20:9. Mislim, ovako on kao, nisam primetio nešto da štuca, ali nisam ga ni koristio. Ne verujem ni da ću ga koristiti. Evo ovako da pogledate što se tiče ovog portfolija. Evo imamo najjeftiniji i najslabiji Realme i najjači Realme. Znači Realme GT i Realme C21. Pogledajte. Sem što piše Realme, tu više nema nikakve sličnosti. Slikao sam nešto, mogu vam reći da kamera čak i nije loša, s obzirom da je ova glavna 13 megapiksela, a ova selfie je 5 megapiksela. Evo, možemo da probamo nešto da uslikamo. Evo, slikat ću moj telefon, pa da imamo kako to izgleda. To reaguje ovaj telefon. Morate 5 puta da kliknete. Čak i nije loš. Kod dobrog osvjetljenja i nije loš. Ima detalje ovako kad se zoomira. Znači, mislio sam da je kamera krš, ali nije loša sad da ne bi slikao sebe. Selfie kamera je skroz ok, probao sam.
Sad, koja je razlika između ovih najskupljih ili srednjih telefona i ovih najjeftinijih? Pa ovaj, na primjer, telefon je izašao u 2021. godine u martu mesecu i već u sebi nije imao zastareo Android. Evo, ako pogledate, on je imao Android 10 i Realme UI verzije 1.0 i on najvjerojatnije nikada neće ni dobiti nikakvu nadogradnju. Iako na GSM Areni sam pročito kao da hoće, ali čisto sumnjam. Mislim da ovakve modele telefona proizvode oni ODM proizvođači, to pogledajte na Byteboxu, imate lepo objašnjeno, to su oni što svi liče ja i ja etu, pa ih prave neke kompanije za ove najjeftinije telefone, za Samsung, Xiaomi, Realme itd. Evo pogledajte ovakav dizajn, ste vidjeli sigurno kod nekog Samsung modela, ima kod Xiaomi-a, kod Realme-a i ima sigurno kod još nekih kineskih modela telefona. Da li ovo preporučiti nekom? Pa ne znam, ako kupite za neki mali novac ili ako kod operatera dobijete za dinar bez neke velike pretplate, zašto da ne nekom klincu ili nekoj starijoj osobi, ali ovako ja za 120 evra možete kupiti mnogo ozbiljniju mašinu, doduše polovnu, ili novu za malo više novca, skupite i kupite nešto bolje, jer ovo stvarno u 2021. godini da imate USB, ovo je zastareo, doduše imate 3,5 mm, ima 5000 mAh bateriju, ali napuniti nju je čita večer sigurno. Ovako. Radit će posao, nema šta. Ali ništa, osim toga nemate šta da očekujete od ovakvih telefona, tako da da li ga savjetujem? Ne. Ovo je kršić, baš krš. Evo sad kada uporedimo, evo pogledajte, Realme GT. Evo ga, Realme 8 Pro. Video klip snima Realme 7 Pro. Tako da, skoro ceo portfolio imam iz 2021. godine. Morao sam da snimim ovaj video, da se pohvalim. Da sam čak nabavio i Realme C21, da ne bude da imam samo ove skupe telefone, evo imamo i ove najjeftinije, i zašto da ne, nije loše poigrati se malo i sa njima, međutim, ovaj telefon ne verujem da ću koristiti, neću ga koristiti ni pola dana, a ne daj Bože da ga koristim više dana, ovo sam uzeo stvarno za neke jeftine pare, tako da najvjerojatnije da će da bude ovde na stolu za ne daj Bože, ako mi baš zatreba, da mi bude ono, eto, za ne daj Bože, bukvalno. Tako da, ko niste zapratili ovaj kanal, zapratite, bacite neki komentar, neki like, vidimo se neko sljedećih videa, kada stigne neki nov telefon, nešto zanimljivo, za sad, evo, to je to, za mene je nov, C21, pozdrav svima, svako dobro želim.